ja sam započeo tako reći ovu ulicu, znači pre 40 i nešta godina doživljavam mi moja pravnuka da se šeta i vozi po nju. Ne samo nam, nego svima znači mnogo. I život je drugši, nema da gazimo blato. Ja nekad sam tu u opanci išao pa tamo skidao, pa uzimao cipele, a sada možeš kući da se opremiš i da izađeš. A i još važnije što su nam svetlo uveli. Mi smo bili u mraku tolike godine, sad je osvetljeno svakim čas, toliko mogu da kažem, svakim čas što su ni ovo uradili. Da li to znači da lokalna samuprava malo ovako više vodi računa sad o svojim građanima? Pa ima, ima. Ne mogu da kažem i ranije, samo sve su to sada sredstva kude se kako stigne, inače vodi se. I još jedno mogu da kažem, da nam je čisti grad, ali nam je sve iskuplje.